Chau, te quería una su nuevo video, nuevo video, chau, te manda saco cosas te voy a decir para ti, o va a video a mí sobre CBT, y va a ver tipo de video de la cual escuchamos una cosa, soy San, hoy San, y esto era con, no sabía nada con Sanyao. Da, no poco se extrañó posle dugo bremena. Da, ya que casa. Vamos a con el más viejo poco tiene. Da, se ve extraño por extraño. Ay, put. Me vio en algo malo druga chisán, nego... Prošak puta. Stvarno onako ipak onako počinje kad smo onako krenuli naravno kao bila je onako kod mene ali sad je onako počeo kad smo onako krenuli kod nje znači krenuli smo na autobus pravo na autobus pa onako kod nje kući da bila ona kao bila kod mene pa onako pa i dodim ja i do nje neće ništa faliti. Naravno, bukvalno nisam ni doručkovao, nego smo se onako spremili, to jest obukli i na autobus. Mada da nisam doručkao, pa sam onako rekao njoj da ona produži na stanicu, samo ja da na brzaka odem do prijateljice i onako da mi napravi na brzaka neki sandvič da bi mogo da usput i da pojedem a i da tako i da ne budem baš toliko gladan da uplašim glad ako može tako da se kaže otišao do prijateljice napravi mi na brzinu neki sandvič kakav je bio pa kao i ove kupovne nošao na stanicu baš krenuo onako da uzme jedan zalakaj. A ona baš u tom trenutku htjela da se ljupaka sa mnom. A onako njoj kaže. Hehehehe. Hrana mi je važnija nego tvojeg ljubljenja. A ona se onako povukla sa strane. A verovatno je bila malo namrštena. Jer se onako ljute malo. A dobri bat me onako čekala. Dok ja završam onako svoj sandvič. Kad sam završio, evo je tu bukvalno zaskočila. Bukvalno ih tjela. A dobro, to me onako baš, to me onako ljubila dok nije došao autobus. Kad je došao, naravno ušli sedi i za grad. To je skonje. Znači ona je u snu, nije, da ona je u snu, nije živjela u Miloševu što sad živi, nego je onako živjela u Kikindu. Jer samo nije baš u... U onu kuću gdje je živjela već je bila kao neka druga kuća. Bukvalno druga. Nije bila u onu kuću gdje je živjela već je neka druga, ali to ipak je bio grad Kikinda. A ne sela Miloševo. Došli mi onako kod njem. Njeni su mi onako ponudili ručkom. Naravno kao prvo i ogladnio sam, mada sandvič je bio samo da ublažim glad. Naravno bio sam i gladan, a naravno i onako i pristao sam. Naravno ona tu imala je i goste. Dobro, pored toga smo onako i se onako družili, zezali ono ovo. Da napomenem, nije bilo romantike, nije bilo ni ljubljenja, ni maženja, ni grljenja, bukvalno ništa. To je bilo bukvalno kao i ljubavno. Da, nije bilo romantični sanje, nego ljubavni. I posle toga smo otišli na poeziju da slušamo poezije. Onak, posle toga smo onako i se i šetali. Nekoliko ulica dalje od njene kuće dok ne završamo kod nje kući. Ali uglavnom baš se tu i sanji završava.
šla sa rakú bukvalno šetam. Ja mi bukvalno i alarm prbudi u 7 sati. Da, imam namešten alarm koji me budi u 6 ili u 7 sati. A većinu ga i ne čujem, nego što trebalo bi da ga čujem. Uglavnom da, sad bi se tako završio kad bi onako došli kući, evo, konje kući, evo onak bi ja od nje onako krenuo ka svojoj kući. Da, uglavnom se sam završio na pola puta šetnje. Ali smo onako bili srećni što smo onako bili jedan pored drugog. A kad sam onako bukvalno probudio, naravno, pa verovao sam u to što sam usanjao, sam bio bukvalno iznenađen. Što sam baš bukvalno usanjao. E, sad, ne mogu baš zasigurno da kažem, a kad sam probudio, imao sam osjećaj kao da sam bio srećan, što sam nju video, makar i u snu. Ne mogu baš zasigurno da kažem, ali imao sam takav osjećaj. Da sam bio srećan što sam video, makar i u snu. Valjda. Mada takav osjećaj, a valjda osjećaj ne može da iznevi. Ali uglavnom, da. Htio sam ovaj video da izbacim i da pogleda baš onaj ovaj video i da sam je onako baš i nju sanjao. Napokon. A i mislim onako da izbacim i ovakve tipa videa. I to je to što se tiče ovog videa. Ostavite like, komentar, share i tako se možda novi subscribe i ono zvonce. Da kliknete kako bi stigla notifikacija da sam izbacio video, a također mi zapratite Instagramu, to imate dole u opisu.